Sada ću da vam ispričam kako sam našla posao iz svojih snova tada, u tadašnje vreme, samo kada sam prestala da slušam druge, a počela da slušam svoj glas, svoju istinu. Kada sam se preselila u London pre mnogo godina, krenula sam da tražim posao u investicionom bankarstvu. I tada su krenuli ljudi da mi daju savete. Teško je naći posao u Londonu, teško je naći u investicionom bankarstvu, nemaš iskustvo iz Engleske, teško je, nemaš školu iz Engleske, Cambridge, Oxford. Mnogo ljudi iz Cambridge, Oxforda se prijavlja za iste te poslove koje ti tražiš, nemaš ti dobar CV i tako dalje. Ti ljudi koji su mi davali te savete, ja sam njih videla, mnogo od njih je već imalo poslove u bankarstvu u Londonu, ja sam njih videla kao, podsvesno sam njih stavila na neki pedestol, digla u nebesa, kao oni znaju bolje, amin, svemu oni što oni kažu, i ja sam uzimala to što oni kažu, sam usvojila, to što su oni meni govorili, sam bukvalno usvojila kao sada svoj glas koji sam ponavljala sebi nesvesno, krenula da ponavljam u svojoj glavi kao neku istinu. I ovako vaš mozak funkcioniše. Šta se desilo kad sam to uradila? Misli koje imate određuju kako se osjećate. Kako se osjećate određuje vaše akcije ili nedostatak akcije i ta akcija određuje rezultate u vašem životu. Šta se desilo? Sa takvim mislima ja sam krenula da se osjećam loše, inferiorno, kao da nisam dovoljno dobra. Išla sam na te intervjue sa tim osjećajem i šta mislite kako sam nastupila na tim intervjuima kad sam se tako osjećala? Pa isto tako. I rezultat je bio, mesecima nisam nalazila posao. U jednom momentu, čak sam od tog stresa, od tih misli, sam krenula da gubim kosu. Izgubila sam pola kose, krenula mi neka seboreja, neki ekcem na koži glave, smršala i tako dalje. U jednom momentu sam se toliko loše osjećala da sam rekla dosta. Dosta, više, svi napolje iz moje glave, svi napolje. I rekla sam neću više nikome ni da govorim šta radim, od sada ja biram šta ću da mislim, ja ću naći ovaj posao. I u roku od nekoliko meseci sam našla posao. Vodite jako računa koje misli usvajate kao svoje i gledate na njih kao istinu, zato što će oni odrediti pravac vašeg života.